Pozdrav svima i dobrodošli nazad na kanal Spoznaja 369. Moje ime je Dragana, nalazim se na Floridi. Kao što sam rekla u više navrata, bez obzira šta vi vidite u opisu videa, u naslovu da postoji mora, ovaj kanal vam definitivno nudi, ja vam nudim neki moj uvid kroz dugogodišnje životno iskustvo, rad sa ljudima na svim nivoima, jedan sasvim drugačiji, čisto eto da imate ono što kažu razmišljanje više, ne bi li ga možda razmotrili. Bitno je jako da bez obzira na naslov nekada koji izgleda kliše, jednostavno priča nije. Priča je uglavnom, mogu da kažem, duhovnog, ima duhovni akcenat na sebi i ima jedan viši nivo u sebi, definitivno nikada taj neki niži, ako ćemo opet iz tog dualnog viši, niži, jednostavno priča ovog kanala je drugačija, zasnovana je na samospoznaji kao ključu svega, da jednom kada spoznate sebe, ne treba vam ništa više, da je time, ne znam, ako hoćete da nazovete probleme ili bilo čega, 95% u vašem životu automatski rešeno, jer mi jesmo odgovorni samo za sebe. Sada, današnji naslov, ovdje imamo ovaj neki papirić, radili smo minimalizam, radili smo smrt, mada ćemo tu da dopunimo, radit ćemo mnogo više, to ćemo sada da razvijemo taj proces, rekli smo samo u prvom videu. Ne znam isto tako da li će se videi nastaviti sa engleskim titlom, nikakvu razliku nije napravilo, nema nikakvog pozitivnog učinka, nema ničega, tako da ćemo vidjeti za englesko područje, možda otvorimo, u stvari već postoji Instagram da se radi live, ili obrnuto da se u Reels prezentuje sve ovo samo na engleskom. To je bio nečiji predlog i najvjerojatnije će se usvojiti. Karma, šta je ovo napisao? Uran Algolu, to ostavljam za kraj. Uran Algolu, ne mogu da pročitam samo sve rukopisu, pišem. Dobro. Današnja tema su sekte. Šta bi bile sekte? Mislim, svi znamo i svako ima neku svoju definiciju u toj, kako bi rekla, u tom svom okviru. Pa najvjerojatnije mogli bismo da kažemo isto da su to neki novi pojmovi, da kako su se razvijale neke stvari uporedo su se razvijale i sekte. Imamo osnovane, organizovane, kako bi rekla, strukture, kao što su crkva i religija, znači religija pa crkva. Naravno ne mogu nikako da uporedim, ali tako nešto i sekta. Sekta je uglavnom nešto organizovano ili na svesnom nivou, svrsishodno, smišljeno, planirano, ili obrnuto, imamo kroz vreme i primere gde su sekte nastale nekako same od sebe, gde nisu imale za cilj organizaciju i širenje, jednostavno iz nekog nesvesnog dela vođenje možda nekim, da ne kažem bolesnim, ali totalno ličnim stavom, sa nesvesnom promišlju. Znači ovaj prvi deo smo, ako ćemo tako malo da podelimo da bi razvili ovdje temu, su bile znači organizovane. Ja sad osnivam neku non-profit organizaciju, nazovite kako hoćete, i onda imam, kako bi rekla, ceo skeleton te organizacije i znam o čemu će se raditi, šta će se raditi i kako će se raditi. I onda vidjet ćemo dalje, reči koje se koriste su vrbovanje ili traženje članova za to. Sada, u normalnoj nekoj priči vi imate svoje uverenja i u nekoj toj ono kao ok priči vi jednostavno idete tamo gde vam odgovara. Ja, evo, konkretno sam toliko nekako duhovno bila žedna i radoznala
da nema, ne znam, priče u kojoj nisam bila. Jednostavno sam ušla da probam. Znači, bukvalno je to tako, ako mogu da kažem, kao na nekom vašaru. Sam probala sve, naravno sektu nikad nisam, baš tako po tim nazivom, ali ko vam garantuje da pola stvari kojima vi pripadate danas nisu sekte. Tako da zvanično nisam, jer nemam, kako bi rekla, tu neku predispoziciju, imam i suviše sam svoja da bi pripadala bilo gde, a po najviše sekti. Ali tako je i ovaj koncept, jednostavno je napravljen da vi njemu pripadate. Opet u ovoj drugoj priči, kako bi rekla, nekoj nenormalnoj, ali u realnoj priči, vi ste rođeni u nekoj religiji, vi imate neki religiozni pravac, potkovani ste u svojoj porodici, ne znam da li je to hrišćanstvo, pravoslavno, da li je to budizam, nebitno. Znači, vi ste tu rođeni, vi imate svoju religiju na prvom mestu i onda imate misticizam, Jevreji imaju, to smo rekli, kabalu, sufi muslimanski, znači imate i taj misticizam deo koji se više bavi nekim drugim stvarima, ne toliko religijskim, nego metafizičkim. Gde tu spada sekta? Sekta bi bila loša kopija svega toga, zato što većina sekti kopira nešto. Rekli smo, znači, nekada za svrhu, baš planski, ja planiram da regrutujem što više članova, da se to proširi u tim zemljama, planiram da postanem non-profit, ali da skupljam novac od toga, planiram ovo, znači to je jednostavno planski, ili obrnuto, imate ove više, kako bi rekla, fanatične, koje su zaista za ideale, gde nisu smišljene, gde nisu promišljene, gde nisu ove nove, moderne, nego jednostavno su totalno zaluđene nekim idealom i jednostavno na osnovu tog koncepta one funkcionišu. Videli smo jako puno navrata, ne mogu zaista da se setim, žao mi je, ja se izvinjam, imena. Čuli smo za tog, naravno, mislim da se to desilo u Americi, nema gde drugde. Čovek koji je isto zasnovao takvu jednu, znači, strukturu i imao je svoje sledbenike i na kraju su svi oni pred taj neki smak sveta koji se dešava manje više svaki mesec dana uzeli, da li su ispili neke tečnosti ili su neke pilule su uzeli i jednostavno su svi po tom konceptu, znači fanatičnom, da je ovde sve greh, da ovde ništa ne valja, da je jedino spasenje u smrti. Jeste na jedan taj baz, znači kada god neko pokušava da vam nešto proda na nekoj pijaci, na buvljaku, sales, marketing, sve, šta god vam se plasira danas i na televiziji, i medijima i svuda ostalo, oni moraju da koriste bazu. Pardon, i baza zaista negde postoji. Znači, da bi vama neko nešto prodao, on mora uvek da koristi određenu bazu, znači deo istine, i onda na to kalemi, dodaje, oduzima i onda plasira vama i vi to jednostavno kupujete taj proizvod. Tako i ovo, znači ako bismo ih nazvali tako fanatične, one nemaju u pozadini visoke strukture kao što je, mislim, to nazvaću neke, samo da, i ja ne kažem i dalje da to jesu sekte, ali kažem većinski se tako deklariše. Scientology mislim da jeste, ona je baš strukturna, organizovana, jaka je, moćna je, finansijski dosta jaka, ima svoje sledbenike i tako dalje. Znači, u poređenju sa tom jednom, ova druga koja je fanatična, ovi ljudi jadni što su ispili te tablete ili otruli šta god da su popili u želji da umru, da se spasu, zato što ih je taj vođa neki vodio, guru ih je vodio. Jednostavno, znači, te nisu u pozadini imale, te su imale baš neku promisao više koja se graniči sa umom kome je potrebna preka pomoć, znači ta osoba koja je vodila te ljude, i obrnuto sledbenici, znači pošto to na istoj ravni, ovi koji su predvodili i ovi koji su to uradili na kraju su trebali očigledno jednu stručnu pomoć. Da li jeste
zaista spasenje u nekim stvarima jeste, ali ne tako copy-paste na brutalan način ili na jedan nizak način. Znači, koristi se uvek neka osnova i onda se koristi šablona, ono što vi naravno želite da čujete ili što ste vi već negde imali otvoren prostor za to unutar sebe. Znači, eto, tako smo bar uradili ono što ja znam, kažem, ja nisam stručnjak za to, ali eto, sticajem neke okolnosti sam ušla u tu priču i onako što kažu laičke sam istražila. I sljedeći video ćemo raditi sekte u Srbiji. Ako mogu da zamolim nekog da je imao iskustvo, da zna jako dobro, ja imam jako dobrog isto prijatelja tamo koji se inače bavi time, ali ne bi da ga zamaram da mi snima video ili sad da meni prepričava pa ja vama, ali ako neko zna ili ima iskustvo ili bilo šta želi, javite se, znači posle ovoga u par navrata će biti video sekte u Srbiji. Želim to da pokrijem zato što, mislim, Ameriku bi mi trebalo 100 godina da pokrijem sekte u Americi i nekako su mi prisnije ove u Srbiji nego ove ovde, tako da ćemo raditi. Ako imate nešto, eto da dopunite, zvaće se video sekte u Srbiji i pokrivaće. Izvolite ostaviti ili tekst ili poruku ili bilo šta i ja ću to da snimiti. Ili ako vi želite da snimite, javite se. Kako sad dolazi do toga? Vi idete da kupite kola i vama neko može da proda kola. Zašto? Zato što vi već imate, vi ste već na toj frekvenciji, spremili ste se, planirate, istražujete, svi znaju. I vi ste već na toj frekvenciji i onda kada vi odete od jednog dealershipa do drugog, do prodavnice automobila, jednostavno vama je lako prodati ta kola, jer vi ste već došli sa tom namerom. Nekada se desi u tom nuđenju da vi ne planirate da kupite kola, vaš dobar prijatelj ide da kupi, pa vi odete sa njim, pa nekako vi upadnete u priču, pa i vi završite sad smo veća stvar, ali nekada je planski, vidite da kupite kola i kupite ih ili obrnuto ne, ali upadnete u tu priču ili se pojavi dobar deal, ne znam, ako radite trade-in da vratite jedna, dobijate druga povoljna i tako dalje, tako da vi upadnete negde nekako u te priče. I manje više, zašto sam to sad uporedila, jeste tako je i sa sektama. Znači, vi negde imate u sebi podlogu, gde bi ja u 2 reči mogla da kažem labilnost, nesigurnost, jedan trenutak gde se ne osjećate dobro, recimo može se zove neki emotivni pad. Znači, vi u sebi, da biste pripali bilo kakvoj takvoj organizaciji, morate u tom trenutku da imate bazu za to. Drugačije jednostavno se ne dešava, drugačije ne može da se desi. I najviše su target osobe koje su labilne, znači ništa loše ne kažem osobe koje su labilne, možda je to trenutak, možda je to duže u njihovom životu, osobe koje su labilne, osobe koje su nesigurne, osobe koje imaju jako puno problema, trenutno koje su odbačene, raskinuli ste sa nekim, izgubili ste porodicu ili neko je umro ili razveli ste se, usamljeni ste između ostalog, tako da su to easy target, to su lake mete i sad ne znači naravno da svaka osoba to mora da prođe u životu, da padne mu ta energija, znači da nije dobro, da mu je emotivno polje jako slabo, energetsko polje jako slabo, da li na emotivnoj bazi ili bilo koje. Znači, to su normalne faze i naravno da svaki čovjek u tom trenutku kada se tako osjeća ne potpadne po tu sektu. Znači, nije to apsolutno ono odmah, čim se loše osjećate, potpašćete negde. Ne. Ovo mora da je malo duže u vama, morate da imate i između ostalog neku predispoziciju i kako bi rekla, tačno ljudi koji se bave ljudima, oni tačno znaju da prepoznaju energije, recimo ko će kome da priđe, šta će da se desi, ko će zaista da bude kupac. Znači, to ljudi koji rade sa ljudima, bilo koji posao,
oni to već znaju. Jednostavno ta energija od drugog čoveka, ona je tu, već vibrira i vi možete da osetite tačno, ako vi sada prodajete nešto, vi tačno znate od dve osobe koje ćete više prići, koja je više otvorenija za komunikaciju, to se jednostavno oseti u tom nekom neverbalnom delu. Tako je isto i ovo. Deca pogotovo su jako lagan target za regrutovanje u te iste sekte, zato što je dovoljno da su oni mladi u nekim tinejdžerskim godinama, kada krenu svi ti hormoni, kada su neshvaćeni, još ako su odbijeni od društva, recimo da se nešto malo razlikuju ili od svojih vršnjaka, tu je priča završila. Znači, ta deca su... Sada rekli smo, znači da postoje, koliko sam ja opet upućena, kažem, ja nisam ekspert, da postoje, znači, regrutovanja zaista prava u smislu materijalne dobiti ili obrnuto, regrutuju se ljudi zarad tog fanatizma i ima, ako možemo dodamo i treći oblik, više kao neki energetski, kao energetska hrana između ostalog. Jer ima jako puno ljudi koji su regrutovani, ali oni nisu niti bogati da ostane nasledstvo tim organizacijama, niti su, kako bi rekla, fanatične stvari u pitanju, a i dalje su organizovane i onda su oni u stvari samo energetska hrana i naravno koriste se možda za neke druge stvari koje su potrebne, recimo za regrutovanje novih članova ili za, ne znam, imate zadatke, kao i svuda kada odete imate određen, kako bi rekla, određenu grupaciju tih isto zadataka koje, znači, osoba može, koja nije od ova 2, 3 što smo naveli, znači nema neko bogatstvo ili tako nešto, ili jednostavno nije ni fanatizam u pitanju, ali je u pitanju krađa, kako bi rekla, ne može duše, zato što dušu ne može niko da nam ukrade, ali krađa te jedne energije, znači koristi se energije, crpi se energija te osobe i naravno tu osobu još više pogoršava stanje te osobe i ona je i naravno sve dublje i dublje ovisna o toj strukturi koju smo mi nazvali ovde sekta. Koja je sad razlika tu, zašto neko zaista potpadne u jednom trenutku, a neko prođe taj isti trenutak težak, ne znam, evo da uzmemo primjera radi, neko izgubi roditelje ili izgubi jednog roditelja pa drugog ili kako god. I zašto neko se oporavi od toga, kako tako, nastavi svoj život. Evo uzet ćemo primjer mlade osobe koja, znači, nije formala svoju porodicu, a izgubila je roditelje. To je lagan target tu, definitivno. I sad zašto neko izađe iz te priče sasvim okej i nekako nastavi svoj život dalje nekim svojim tokom, a neko jednostavno tako ranjiv, u stvari za sektu morate biti dosta ranjivi, potpadnete. Zato što u tom trenutku vama treba sve, treba vam topla reč, treba vam oslonac, treba vam sve ostalo i onda se, kao što sam rekla, namenski se to oseti i onda se namenski radi na vama. Pa hajde, ne znam, klasično, mislim, svi smo manje više upoznati sa time, evo, ja mogu ti pomognem, nekako se infiltrira, to je već infiltrirano u društvu dovoljno i onda, kako bi rekla, samo na tim jednim određenim mestima, jer ta osoba i dalje mora negde da se pojavi na nekim mestima i onda ta otvoren je prozor. I ta osoba je jednostavno lagana za regrutovanje. Sada, zašto, šta je taj prelomni trenutak? Taj prelomni trenutak je najvjerovatnije samo dno unutar, kada se ta osoba nalazi i umesto da smogne nekako te neke snage, da se obrati svom prijatelju, prijateljici, bilo kome, zaista nekome koji može da vam pomogne, ili da se obrati jednostavno Bogu, na prvom mestu svom nekom Bogu, koga Boga da verujete, ili hoću da kažem konstruktivnu silu
neko nije dovoljno jak ili možda ne veruje, najvjerojatnije na prvom mjestu ne veruje sve to, nema taj kapacitet jer Bog je ipak nevidljiv, Bog je nedodirljiv i mnogo je lakše poverovati čoveku do vas, ženi, nebitno, koji vam nudi rame za plakanje, koji vas tu teši, koji je tu za vas i jednostavno ta osoba postaje neko ko regrutuje vas, odnosno tu drugu osobu u koncept sekte. Znači svako ko jeste u Bogu, ko je verujući, ne može nikada da potpadne pod organizovanu strukturu gde će doći do totalne promjene. To je kao neka vrsta, isto ko se susretao sa narcisima i psihopatama, totalna promjena vašeg razmišljanja, znači izgubi se to sopstvo, vi više ne verujete sebi, u jednom trenutku dođete trenutak kada više ne verujete sebi i kada preispitujete sebe za sve, da vi niste u pravu za to, a to drugo uzima prioritet, odnosno učenja te određene organizacije, odnosno strukture. Videli smo u zadnje vreme taj neki New Age da se pominje sve to, mislim nebitno su, ima imena tih koliko hoćete. I nema ništa loše, kako bi rekla, saznati, u redu je da vas nešto zanima i da vas interesuje, u redu je biti ranjiv, ali zaista toliko se predati, vi u jednom trenutku morate da se predate, vi morate se predate i da ne možete da se otrgnete, kako bi rekla, iz kandži te organizacije, te ustanove. Nekada se dešava, znači, da su deca isto neshvaćena, da imaju roditelji, imate jako puno roditelja koji imaju puno problema sa decom i onda ta deca umjesto da traže taj izlaz i to rešavanje svojih problema u nečemu što je konstruktivno, da li sa drugom decom ili u sportu ili kroz umetnost, bilo kako, ima jako puno načina i ventila, oni to jednostavno potiskuju negde u sebe ili ne rešavaju na najzdraviji način i postaju jako, uglavnom neshvaćeni, postaju isto regrutovani i onda ima u nedogled, radit ćemo možda neke samo, ali svaka, kao što, mislim, da se ovde pogrešno ne shvatimo, ovo su moje izlaganja, ja nemam ništa protiv nikoga. Posljednje što imam sud. Zašto govorim nekad neke stvari? Zato što moram da navedem činjenicu. Recimo isto u masoneriji se koristi jako puno tih rituala, ima tačno iniciranje u sve to i tako dalje. Isto je primenjeno, imate u religiji, kada odete u vašu crkvu, koju god manje više, u većina njih, isto ima svoje obrede, ima rituale. Kada sveštenik krene, ne znam kako to ide, kada izađe, onda svi moraju da stoje, pa onda kad uđe iz oltara, znači ima 1000 tih nekih, nazovimo stvari, protokola koji moraju da se prate, pa ne znam, zapalite sveću, pa sve ima svoje i zašto se gde šta nalazi, kako se nalazi i svaki taj rekvizit ima svoju simboliku, svoje značenje, verujte mi na to. Tako i ovo, kada se uđe u te organizacije, uglavnom, ova osoba koja ulazi je nesvesna. Znači, ona zna na jednom nivou samo da njoj nije dobro i da njoj treba neka potpora, da je ona labilna, da je slaba, da je to trenutak slabosti, ali ne zna da je taj trenutak slabosti zloupotrebljen. I kažem, zaista ne mogu da odredim, ne bi mogla, nisam imala mnogo iskustva, da bi mogla zaista da prelomi koji je to trenutak, zašto neko da uđe, a neko ne. Najverovatnije neko samo dno sa kog čovjek ne može u trenutku da se dete, nebitno ko, podigne i onda bude regrutovan. Ali isto na početku, to je isto vezano i za pripadnost, znači ima jako puno komponenti, ne pripadate nigde, drugačiji ste, neshvaćeni ste, jer to je isto zatvoren krug, znači, kao i masonerija, kao i, mislim, crkva, ne poredim da me pogrešno ne shvatite, ali su sve to zatvoreni krugovi, kružni i sve to bratstvo, sve to ujedinjeno i sjedinjeno, samo naravno jedno je za dobro, drugo nije, znači, ali je isti koncept zbog dualnog koje ja pominjem u svakom svom videu, zbog dualnog
koncept je isti. Isto je zatvoren krug, isto je bratstvo i sestrinstvo u pitanju. Samo jedno je, rekli smo, konstruktivno, ovo drugo nije. I šta se onda tu dešava? Da imate jako puno, zavisno i koja je sekta u pitanju, imate jako puno isto obreda, rituala i tako dalje. I onda, pošto mi idemo, kako radi ljudska ta psiha, kada nam je najteže zaista, kada vi smatrate trenutak da vam je najteže, sad ovo da ne slušam sve, ovdje sam se mnogo naslonila na moj stočić. Zamislite kao trenutak da se davite u nekoj reci. I sad taj ko vam pritekne u pomoć, faktički kako mi to većina nas doživljava, vi se osjećate kao da mu dugujete život. Iako je on to uradi iz više promisli, iz Bože i tako dalje, i najnormalnije nešto da će da pritekne u pomoć. Ali vama, u vašim očima, jer vi ste se suočavali sa smrću, sa teškim trenutkom, vama to izgleda ogromno i vi se tu osjećate dužnikom. Tako i ovo, kada se vama neko nađe da vam pomogne, vi jednostavno osjetite, vi njega na prvom mjestu doživite kao prijatelja. Znači, osnova je tu, vama jeste teško. Niko ko je ispunjen sobom i ko je verujući u Boga, u promisao, univerzum, kako god hoćete, ne može da potpadne nikada. To je kao apsolut, kao dan i noć. Znači, kad je dan, nije noć i obrnuto. Znači, to je tako jedan apsolut, to je nemoguće da se desi. Znači, osoba koja živi svoj život u potpunosti, koja ima dobru osnovu i dobru bazu i ima ventile kada je i tužna i depresivna i bolesna, što god da mu se desi i zna da izađe iz svih tih situacija, nikada ne može da potpadne pod sektu. Znači, kada ste svoji, kada ste verujući, kada ste ispunjeni, vi nikada, to je jednostavno, ta dva su kao ona dva magneta, to isto dosta pominjem, koje se odbijaju, ne mogu nikako da se zakače. Ali jednom kad se oni vama nađu, da su vam pomogli, vi onda jednostavno u početku svojim bićem pripadate tu. Oni su vam dragi i oni su vam mili. Oni su vas prihvatili, drugi su vas odbacili. Oni su se našli tu kad vam je bilo potrebno, drugi se nisu našli. Oni su našli načina da razumeju vašu tugu, problem, šta god vas muči, drugi nisu se našli. Bili ste razočarani u tom trenutku, oni su vam dali utehu, drugi vam nisu dali. I onda taj prvi inicijalni, jer vama je teško, vi se nalazite u teškoj poziciji i taj ko vam da tu ruku, vi se davite, recimo, primjer radi, to mi je lak primjer, ekstremni uvek. Znači, davljeniku kad pružite tu ruku spasa, on je sve, ovaj ko se davi, kome je loše, koji je u toj inferiornoj poziciji, kad mu pružite tu ruku spasa, ta ruka spasa njemu je sve, on ne zna, ona nebitno, ne zna i ne vidi dalje odatle. Tako je i ovo sa sektama, znači, oni imaju prvo to superiorno i vama je doživljaj superioran, jer je ono sugar coating, na početku je med i mleko i onda polako nekako ulazite, doživljavate, uglavnom kada je to familija, da je to bratstvo, da tu pripadate, da su oni deo vas i da ste vi deo toga i negde sad vi pripadate negde ste sad umreženi. Opet kažem, ima raznih, ima jako puno, ne mogu sve da se porede ovako i da se gledaju kroz ovaj lens, kroz ovo, kako bi rekla, kroz ovu lupu, ali uglavnom manje više ovo osnovno kako se potpada pod uticaj je ta jedna slabost u trenutku. I naravno veličanje, da biste vi potpali, vi morate sebe da spustite, a nešto drugo da veličate da bi tu došlo do tog potpadanja. Ja mislim da ću ovdje najvjerojatnije završiti. Nastavit ćemo ovo, uradit ćemo još jedan video o sektama i onda ćemo da pređemo na sekte u Srbiji. Tako mi je nekako lakše, zato što mislim da sada u Srbiji ovog trenutka je nekako
uvek su one bile na tom području, ali mislim da je ovog trenutka nekako i suviše očigledno i da je nekako došlo u fokus. Znači, one su uvek bile tu i uvek su radile to što rade i uvek se dešavalo to što se dešavalo, ali mi nismo, kako bi rekla, nije bilo u toliko javnosti, nije bilo svemu, ali se više vidimo zadnje vreme da su sada došli u fokus, da svaka druga loša stvar koja se desi, jednostavno iza toga stoji jedna takva organizacija i da se to masovno tamo proširilo i da je jako plodno područje ta Srbija. Posle ćemo pričati kada krenemo da radimo taj video i zašto, znači zašto je konkretno Srbija plodno tlo za takav vid manipulacije, između ostalog, znači jednostavno nema druge reči nego to. I dalje se to ne sudi, pokušavam samo da objasnim. Eto, toliko o tome i vidimo se u sledećem videu.